Šest osoba je evakuisano iz dve stambene zgrade u Novom Pazaru iz preventivnih razloga. U jednom građevinskom objektu, usled spajanja sode i hidrogen peroksida, došlo je do zadimljavanja magacinskog prostora, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova. Odgovor na pitanje šta se zapravo može dogoditi kada se pomešaju ove dve materije, potražili smo od master biologa Nejle Župić. Kada govorimo o mešanju ove dve hemikalije, to je izuzetno opasno i nikako ne treba raditi bez uputstva i bez, znači, unapred određenih tih uputstava. Šta je karakteristično jeste da prilikom mešanja može da dođe do eksplozije. Te eksplozije bi bile izuzetno opasne. Ono što se desilo jeste, srećom, da nije došlo do eksplozije, ali se verovatno izdvojila velika koncentracija ugljen dioksida i taj ugljen dioksid je izuzetno opasan ako se nađe u visokim koncentracijama u vazduhu, jer, znači, može da izazove trovanje kod ljudi. On, pored toga što se, znači, što kada se nalazi u vazduhu, može da se rastvara u vodi, tako da dovodi do zagađivanja vode, do zagađivanja vazduha, jer pojačava efekat staklene bašte, tako da ne bi bilo dobro da se nađe u tim visokim koncentracijama. Šta da rade građani ukoliko se nađu u sličnoj situaciji? Pa za građane bi najbolje bilo da se udalje na bezbedno i da obaveste nadležne organe. Na svu sreću, povređenih u ovom događaju nije bilo. Za portal A1, Emir Ličina.